Ljudi, vrijeme je za ganju. Znači, vrijeme je za ganju, ali ovo nije obična ganja. A zašto nije Impe konju jedan resti sad meni, a i ljudima budaletno jedna? A nije, zato što kad ja tebe udarim, mi promijenimo pozicije. Ljudi, i tako igramo ganje. Ljudi, jeste vi ovo vidjeli? Pa jeste, halo, niste vidjeli? Evo, gledaj ovo. Bam! Znači, bukvalno smo zamijenili pozicije. Znači, slušaj me, im padne, brate moj, ovako. Ko koga ganje? Ja tebe ili ti mene međede jedan? Ti mene ganjaš. Ja tebe ganj, dobro, nema problema, pa to će biti easy, Ljudi, lajkujte svi ovaj video. Ti, brate moj, ti legendo, ostav taj lajk na 3-4 sad, znači idemo 3-4 sad, znači sad lajkujte video, im potkud ja ovde. A ja te doguro, evo vidi sad, evo. Jeo, pa tu, Jesse, aha, ja sad ti tu, pa joj, ljudi moj, ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Dobro. Dobro, Impe, nemoj provocirati ovog, slušaj ovako, znači, ljudi moji, obavezno samo da kažem nešto, znači, danas u 4 sata ide live na Truvu, tako da obavezno dođite, igrat ćemo sve i svašta, a sad, Impe, možemo da počnemo, je spreman? Ja što sam, nego rođen spreman. E, slušaj, kako ćemo, daću ti ja minutu od prilike da ti kreneš da se stekuješ prije me. Ma neću ti dat ništa, slušaj, stekuj se, stekujem se ja i to je to, razumiješ? Znači, mi možemo da počnemo da se fajtamo. Uglavnom, ljudi moji, šta bila nije fair, uglavnom, ljudi moji, slušajte me ovako. Znači, braćo moja, cilj je taj i fazon je taj da ja njeg smijem ubiti samo jednom. To jeste, razumiješ, kad ga ubijem samo jednom, ovaj, onda sam ja pobjedio. On mene može da ubija koliko god hoće puta i razumiješ, tako da Impe, 10 minuta traje sve ukupno, da znaš. Ja, ja, 10 minuta imaš da me ubiješ. Ako me ne ubiješ u roku od 10 minuta, ja sam pobjedio. Pa ja, ali pazi, bolan, halo, nema teoretske šanse da ja tebe ne ubijem, budaletno jedna. I hoj, već sam se ovdje stekao. Jako, nemate, našao sam tebe armor, to. Samo sekunda, nešto mi je palo, ljudi moji, na pamet. Nešto, šta stašao ti, šta stašao? Armor sam našao. Bogate, otkud tebi armor, budaletno jedna? Našao ću, sad sam ti rekao, a budale još da ti ponovim, našao sam armor konju. Ma znao, otkud ti Jess našao konju? A, u kući, u kući. Joj, ja sam budala, ljud moj, što ja nisam išao kuće provjerao, što nisam kuće? Alo, seljak, šta ima? Nemaš ti ništa zanimljivo. Ne, ne, slušaj me što ne ovako. Šuti, bolam, ovaj, ja tebe krećem da ubijam, ja imam sam svađu. Koga, bolam, krećeš? Nema od tog hljeba, Impe. Sam polako im padne, ja ovaj da uzmem nešto pa ćemo da se vidimo mi, razumiješ? Slušaj, nemoj daleko da se oču, moraš biti u okviru sela negdje, kontaz. U okviru sela? Pa ti normalan čovjek. Što? Pa što bi ja tebe slušao gdje ću ja bit? Nađi me, imam 5 minuta da me nađeš, gotovo. Impe, ja sam se zeznuo. Što se zeznuo? Pa zeznuo sam se po razdoru moj, znaš šta sam uradio? Počeo sam da udaram ovog iron golema, trebaju mi iron, razumiješ? I fazon je taj da sam ga udarao sa pikeksom, a taj pikeks mi je pukuo. Ti si budala čovjek. Pa ja šta sam već budala, burazer moj, i alo, nikad ga ubi, to je to, ubio sam ga. Majmune jedno, ostavio sam mi crafting table, moj crafting table! Pouzeo sam irone, pa to ljudi moj! Dobro, slušaj! Impe. Ja i zaboravio na ovo, čovjek. Ljudi, ja isto zaboravio, znači totalno zaboravio, ljudi moji. Ja sam mislio da nisam uz Irone, života mi milog, ja sam mislio da nisam uz Irone. Majmune. Joj, šuti, govno umrlo ume. Tu sam imao nešto, majmunski, vrat mi moje mjesto. Ne, Impe. Šta je? Impe, šta radim ja ovdje? Slušaj, ne može ovo ovako uraditi. Ne znam, imam, ovo je moje mjesto, Impe, ne diraj. Impe, vrati mi mjesto, vidio sam nešto dobro tu. Ma, nemoj da bi se roknuo. Jess! Hvala ti na drtu, neka. Pa nema veze, nema problema. Jo, bravo majstore, pa to mi reci. Šta je budaletno? Pa tu sam ihtio, pa ima ovdje neka pešna. Impe, gdje onaj crafting table odmalo prije im padne? Jesi uzao materije? Nisam. Lažiš, jesi. Jesi, životam, ljudima uzao crafting table. Pa šta napravim sebi, budalo jednak? Čuj, napravim se, ne idu da pravim sebi, imaš ti. Znaš kako ja mogu lagano provjeriti gdje si ti, Šone? Evo ovako. Jess, vidim nešto, hvala, trebalo mi ovo, ja... Ne znam, Jess, očuo, ne znam, kud se očuo, konjno jedna. Šuti, budaletno jedna, moram sad sve pikeks da napravim. Znači, evo moj crafting table ovdje, lagano, ljudi moji, ovo je meni prezanimljivo, a? Jess, kuće. Kuće, po što ja znam gdje si završio? Pa, ču, gdje ste i bio, tu sam ja završio. Ja, pa, čekaj, budaletno jedna, samo sekunda, ljudi moji. Impe. Šta je? Taman sebi da napravim pikeks u konju jedan, konjasti. Ljudi moji, jeste vidjeli ovo? Pa ti napravio, vidi sad, pa ti s mene zeznuo dva put.
Pa što? Pa, joj, suti, imam tri, ja, ništa. Evo pečne, to ništa, im ništa, ništa, čekaj, a ima pečna, jel, ima pečna, dobro, sam da ja nađem selo, gdje je selo imp... Slučajno! Ti mene se jebavaš, brad, nemoj sad da se bacio, slušaj, baci se još jednom, ubiću Boga u tebi. Znači, pa gdje je selo? Pa evo, ja sam našao selo, šta ja znam, gdje si ti odšao sela, bio tu je se... Ja zaboravim imp. Iskreno. Ja zaboravio životam, ljudi, ne! Impe, nemoj to u burazaru više. Slušaj, znaš što je najbolji? Da smo mi neke limitce napravili ovdje. Kakav limit? Pa ti, pa ono, da ne smiješ više od 10 puta da ovdje. Evo sela, evo ja sela. Ja sam, samo ne znam kako ću ići. Boga, evo, što? Odlično, ništa me nemoj. Pa gdje mi crafting table, majmune, jedan majmunski. Joj, uzao mi čovjek dva crafting tabla, mislim jedan svoj i jedan moj, razumiješ, to je dva, okej, okay, sam polako, ništa s tim, padne, ne skira. Gdje sam, šta sam, Nemoj malim pimpe. Ti mene treba da ubijem, ti mene treba da ubijem. Pa znam da trebam burazu, ubio bi ja tebe da nemam dva srca, tri, koliko već. Ej, i jao. Samo tri srce imaš, dođi, joj. Aha, dobro, znam gdje sam. Ti se sad vraćaš, jel? Pa vraćam, ne! Gotov sam, srce ima, nemoj molim! Ljudi, impe, bolje je stekova. Oda u pečnu, ono, gdje sam jedna. Čuj u pečnu, ajde, idi, kad si budala, idi, mada ne vjerujem ja te zepti to. Ljudi moji, sva sreća pa je ovdje bilo životinja, razumiješ da nije bilo, ja sad bi umru od gladi, pa gotovo bio sam na jednom srcu, vidjeli ste i sami. E sad ljudi, pazite ovo, situacija je sljedeća, meni treba iron, međutim ja stvarno ne znam, evo ga. A zar nisi malo prerekao da imaš iron? Pa imam ja iron, već im padne, treba mi još za armor, razumiješ? Treba mi za armor, šta ne možeš? Iron da pronađem, eto šta nema. Pa nema ga, nigdje ga nema! Pa šta će tebi iron da mi... Šta je bilo? Šta je majmuna? Pa to. Šta je? Joj, ne, nije to. Šta je? Ništa ne moj pitan. Žut. Da te ništa ne pitam, jel? Ništa me ne moj pitan. A šta treba, iron, jel? E, našao sam iron, još sam da isp... Ne! Ne seri, kopaj, to je to, ljudi moji. Pa to je to, pa ja sam, hashtag što ne pro... Idimo se majmune, jedan, pa halo, pa ti vidio ćeš me više ikad napada budaletino ona jedna, pa te dođe ako smiješ, sreća i bog, ljudi moj, imao sam feeling, jesam boga mi imao feeling. Majmune. Oj, slušaj impe, još to postavio još jedan crafting table ovdje, pa hvala, ima... Slučajno postavio konju jedan, pa to, majmune, slušaj im padne. Evo ja sad sve da napravim... Slušaj, evo, ja sad sebi da napravim ovako jednu jako, jako brutalnu stvar, burazeru moj, ti svjestan nis koliko je brutalna stvar. Evo ga, znači ljudi moji, pogledajte ovu, hvala ti im padne na ovim diamondima, iskreno buraz moj, iznenadio ste. Znao sam, slušaj, ljudi, znao sam tačno da su diamondi, zašto? Trebamo iron i iznenadio se, ono, baš se iznenadio kod nas i diamondi našu. Pa života, slušaj, impe. Diamante prvi put da nađem ovako nekako. Napravio sam diamantsku lopatu, čovječ. Dijamantsku lopatu? Pojima se, može se, burazi, sam ja našao dijamante, jel si ti? Haha, majmuna. Joj, druže, mogu misli kako se sad osjećaš. Znači, mogu mi, u stvarno... Fino se osjećam, ekstra se osjećam. Fino, jel? Dijemina, naravno, to je to. Pa vjerujem, brate moj, slušaj, padne. Ja ne znam koliko ti imaš još otprilike vremena da me ubiješ. Ha? Pa ne znam, to jeste, koliko ja imam... Jo, pa impe! Pa ja sve zaboravio, budalo. Boli mene briga, imaš još možda neki 4 minute, ne znam iskreno. Ljudi, ja bolam se, ja zaboravim, ja konto, ja njeg počeo ganjati, impe, ne može to tako. Ja njega ubijem, roku, što bi ja njega ubio, boli mene briga. Slušaj, padne, ne može to tako, burazor moj, ja moram sebi da napravim ovdje shield, i jao, samo sekunda. Samo sekunda, šta to treći? Shield, upravo tu, ma shield. I ti shield napravi. Ja šel napravim. Impe, slušaj, sad ću te naći, znači brzine u svjetlosti, ljudi moji, dovoljne, evo, oću životan, pa je siguran da te neću naći. 100% siguran. Ja, evo, hoću da me naći, ja, šta je sad? Taktiku imam, šone. Ne! Gdje su diamond? Pa idi, jebi se, ja mislio diamond, a! Imp! Kako? Pa ja opet mislio ti našao rekao diamonde, da to razumiješ da ti opet ukrade. Ma nije ba, nego što imam jednu brutalnu taktiku, sad se plašim da li će da radi. Kakvu taktiku?
Joj, ne znam iskreno, da li da pokušam? A! Tu! Ne! Ja ubi sam sebe, ljudi. Al čekaj, Impe! Jesi ti živ? Umbio sam se i ja. Pa to bože, pa Impe, znaš da sam ja uradio? Ja sam radio. Skočio, da bi skočio ja u lavu, jer sam... Pa to... Pa sad, ko je pobjedio, ti ili ja? Pa, nemam pojma iskreno. Zato ti kažem, ne znam da li će raditi, ja sam se pokušao samo malo da se opečem od lavu, znaš. Slušaj, padne. I ti si onda majmunu skočio, što su skočio u lavu? Pa jebi ga, ja sam mislio, razumiješ da ja znam šta ćeš ti da uradiš, pa rekao da vidim šta je, da provjerim ovo ono, a usput da pokušam tebe da zeznim, razumiješ? Slušaj me, imam jedan tak. Kako sada? Ajmo nastav, imaš znači još dvije minute da me ubiješ, znaš. Ja. Da se ovo ne... Znači dvije minute, bitno je da se izdaš. Red, ali stan da te nešto pitam, Impe. Pitam, alo. Ja. Znači, pazi ovo, Burazer, ti ne smiješ da umriješ ni jednom, jel tako? Ja. E, a ja mogu da umirim koliko god hoću puta, tako da faktički ja sam pobjedio, šta je? Aj, pa ja. Pa ja budalo, pa šta si ti mislio, materi? Pa ja. Pa što dobio full damage, Jesse? Jesse, sad ću te ubiti. Dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo kad kažem. Dođi, ljudi, evo ga. Impe, dolazi ovamo, nemoj mi bježan bolan, dođi ovamo, sam da... Vi budali. Aj! Jesse. Pobjegu se, ja kako sam lagano, pobjegu. Pa Jesse, ne vidim te, konju, evo ovdje... Aha, tu si. Jesse. Aj! Ne! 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 To, bož, pa ubio sam ti i ovako u budaletinu jedna, to je to, ljudi moji, šta da vam kažem, sve ste vidjeli, sve ste čuli. Impe. Radiš? Jesse završio Impe. U lavi. Boga ti ula, vidi ovo što me teleportuje, vidi ovo, ja dobijam konstantno damage. Vidi ovo života. Ljudi moji, šta se ovo dešava, braćo? Malo ti da me malo ja. Pa to odkaš malo ti malo ja, to je to, dobro, živ sam. Uglavnom, braćo moja, slušaj, dođi vam im padne, da odjavimo video budaletno. Znači, ja se iskreno, braćo moja, nadam da ste vi uživali u ovom videu. Iskreno, mislim da je bio jedan od zanimljivih, jel se slaviš sa mnom? Znači, pazi, realno, pazi Burazeru moje, ako želite još ovako nešto slično da radimo, obavezno nam pišite dole u komentarima i to je to. Znači, aj poj, braćo, znači, endito finito.